Zar jarac nije postao jarčina? Upitaš li Hođu, Hođa, šta si u horoskopu? Jarčina, odgovori Hođa. Ali Hođa, nema među horoskopskim znakovima i jarčine, rekoša mu, a Hođa im objasni. Bio sam dijete kad mi je majka saznala šta sam u horoskopu. Rekli su joj da sam jarac. Pa zašto onda govoriš da si jarčina? Pitaš ga, a on odgovori. Neznalica jedne! Prošlo je 40 godina od onog dana kad su moje majci rekli što sam u horoskopu. Zar od tad do danas jarac nije postao jarčina?